U današnjoj epizodi nešto što svako definitivno mora da ima kod kuće, a to je POE napajana, API kontrolisana novogodišnja jelka. Od čega se sastoji ovo rešenje? Na prvo mesto jelke, LED trake koja je originalno napajana baterijama, jednog adaptera koji POE napajanje pretvara u 5-voltno napajanje, jednog otpornika da ne bi spršili ovaj adapter i Arubinog 2930 switcha koji je izabran iz razloga što ima podršku za RESTful API. Imamo nekoliko komponenti. Na prvom mestu to je backend koji može biti nekakav skripta u PHP, PHP, u Pythonu ili slično. Ja lično sam u ovom slučaju koristio PHP. Onda imamo neku kontrolnu aplikaciju, u ovom slučaju to će biti običan web browser. I imamo komunikaciju između infrastrukture, to je switcheva koja može da bude direktna ili indirektna u slučaju da koristimo cloud platformu kao što je Robot Central. U mom slučaju ja ću direktno komunicirati sa switchem i zatim na tom switchu imamo povezane nekakve klijente. U mom slučaju to je jedno LED svetlo i jedan IP telefon radi testa. Prva stvar koju ćemo radimo, konfigurišemo switch. Znači, switch se relativno jednostavno konfiguriše. Prvo uključimo REST interface, RESTful interface i opcionalno možemo da definišemo idle timeout, to jest koliko dugo klijentska aplikacija ostaje ulogovana, to jest koliko traje ulogovani session. Defaultna vrednost je 1 sat, ja sam stavio na 120 sekundi zbog lakšeg troubleshootinga. Sledeća stvar je da možemo provjerimo u kom je stanju RESTful interface. Također nije loša ideja uključiti debugging koji će nam omogućiti da vidimo šta se dešava sa našim upitima koje šaljemo switchu. Vratit ćemo se nazad na konzolu kasnije. Znači, sledeća stvar je dokumentacija koja nam može pomoći da razumemo u stvari kako REST API funkcioniše. Birate na osnovu verzije softvera koju trenutno imate na switchu i u ovim dokumentima su uglavnom dati neki primjeri kako možete pokupiti neke podatke, postaviti nekakve parametre i tako dalje, tako dalje. Zaplet koji sam ja zamislio nije obuhvaćen ovim dokumentom, ali zato sam se poslužio drugom stvari, a to je JSON šema, koja dokumentuje u stvari sve moguće API pozive i ono što će mene zanimati su u stvari API pozivi vezani za izlistavanje interfejsa, njihove statuse, a ono posebno što me zanima u stvari podešavanje POE statusa, uključivanje i isključivanje POE-a na određenom portu. Ako pogledate metode koje postoje, ovo su uglavnom get metode, ono što u slučaju da želim da uključim ili isključim nekakav port, ono što me zanima su put metode i vidim da ih ovde ima samo dve, znači da je ovo API poziv koji me zanima i onda mogu da se informišem u stvari o formatu i informacijama koje treba pošaljem switchu da bi izmenio status napajanja. U ovom slučaju, radi uključivanja ili isključivanja napajanja, zanima me polje koje se zove is POE enabled i menjajući ovu logičku vrednost na true ili false ću uključiti ili isključiti napajanje na određenom portu. Sada kad nam je spreman switch i kada smo našli u dokumentaciji šta treba da uradimo, vreme je da napravimo skripticu koja će sve to da izvrši. Znači ja sam moju podelio nekoliko delova. Jedno je, prvo napravio sam zaseban fajl sa bazom uređaja koje mogu da menadžujem, znači s idejom da mogu da upravljam sa više switcheva u isto vreme, recimo da imam veliki broj jelki i veliki broj uređaja kojima upravljam. Sledeća stavka je funkcija koja u stvari pali i gasi napajanje na specificiranom portu. Znači ovoj PHP skript je prosleđujem nekoliko parametara, IP adresu switcha, port, stanje, da li je on ili off, i parametar za logovanje na switch. Ove skripte su jako jednostavne. U suštini njihov zaplet je da se uloguju na switch, to
to jest na RESTful API, RESTful interface switcha, to se dešava u ovom ovde delu, a pokupe session ID i zatim kroz istu sesiju pošalju određenu funkciju, znači u našem slučaju to je tako poziv ka API-u koji manipuliše stanjem porta, znači u konkretnom slučaju na definisani port šalje, je tako, status izmene POE napajanja. Ovim se ova funkcija završava i onda možemo da napravimo nekakvu preglednu skriptu koja nam omogućava da manipulišemo sa svim portovima switcha ili da, recimo, zakažemo kada se neki port pali ili gasi ili da u funkciji nekakvog spoljašnjeg okidača manipulišemo stanjem switcha. Kako to izgleda u demonstraciji? Znači, ovo je ova glavna noseća skripta. Na njoj smo očitali trenutne statuse portova, vidimo koji port ima uključeno POE napajanje, koji ima isključeno, koji je trenutno u pregovaranju, vidimo trenutnu potrošnju po portu i zatim klikom na neku od ovih akcija koja poziva onu POE.php funkciju, menjamo status tog porta. I na kraju demo, znači sada trenutno vidimo da su na portu 7 i 8 da je napajanje uključeno, na jednom se nalazi IP telefon, na drugom ova jelkica. Ako kliknem na disable na oba dva uređaja, trebalo bi za nekoliko trenutaka da se napajanje ugasi, znači jelku smo ugasili, sad nam ostaje još telefon i na isti taj način možemo da naravno ih upalimo po potrebi. I takođe ono što nas zanima je da vidimo kako to izgleda na samom switchu, znači ostavili smo ovde terminalnu sesiju uključenu i ona je logovala u stvari šta se dešavalo. Znači, dešavalo se da smo u stvari uputili nekoliko poziva, da su oni uspešni, da smo se uspešno ulogovali, zatim smo poslali poziv koji menja status POE napajanja, to jest očitali POE statistike sa porta i nakon toga poslali nekakve parametre koji menjaju vrednost onog POE statusa na samom portu. Eto, to je bilo to. Nadam se da je bilo zanimljivo.